Ako se nekad osjećate kao da ne znate kuda idete ili kao da ste zaglavljeni ili ne znate šta radite sa sopstvenim životom, to je zato što ste izgubili signal sami sa sobom. Zbog buke okolo. I ta buka okolo, treba ovo da uradiš, moraš ovo, da bi bio dovoljno dobar, treba ti ovo, idi ovuda, radi to. I ta buka okolo vašu pažnju krade i vi niste povezani sami sa sobom. Zato što je taj unutrašnji vaš glas jako postojan, jako čvrst, ali je tanan, ali je jako tih glas. Jako snažan, ali tih. To je kao da se vozite kolima i odjednom nema GPS signala. Kuću sad, levo, ću desno, ovaj kaže idi tamo, ovaj kaže idi vamo, jao, i ti ne znaš da si na pravom putu, jesi pošao i si došao. Zato što si izgubio GPS signal. Isto tako, kada izgubite taj unutrašnji vezu sa unutrašnjim GPS signalom, tako se osjećate. I sad šta raditi? Svakoga dana, makar nekoliko minuta, izađite izvan te buke i povežite se sa tim glasom unutar sebe, sa tim GPS glasom unutar sebe. To je vaša istina, to je vaš GPS, to je vaš signal, to je vaš put. I pitajte, šta sada treba da preduzmem, kuda sada treba da idem, šta je za mene dobro u ovom momentu? I izaberite to.